Zadrugari su se oduševili kada su vidjeli Marka Janjoševića Janjoša kao deda mraza. Jau, kakvog deda mraza imamo? Nikoga nema, rekla je Maja. Da si mi živ i zdrav, rekao je Janjoš kada je video cara. Janjoš se potom pozdravio sa svim zadrugarima, a Zvezdanu Slavniću je poželeo dobrodošlicu u klub. Gde si, zlato moje, dobro izgledaš, rekao je Janjoš Anđeli. O, pa gde si ti, rekao je Janjoš, nisam videla nikad toliko deda mraza, izgledaš mi baš dobro, drago mi je da te vidim posle toliko vremena, rekla mu je Maja. Evo ti jedna čokoladica, bila si dobra ove godine, dodao je Janjoš.